Dobar dan. Večer. Dobro večer, kad gledate, zavisi. Ili jutro. Kameni nam je mnogo zarasto. Mnogo nam je zarasto. Odlučio sam ovu epizodu da odvojim vreme za njega, da ga ošišamo. Hvala kume. Posle idemo u live, on ide na tuširanje. Zapalim figaru. Zapalim. Mašinica je spremna. Odabro je koji će... Boju? Ne boju. Ne bre, boju. Ne bre, broj. Broj. Pošto ja ne znam, ono ovde, kraće, vamo, nisam ja frizer. E sad malo je ova kosa. Prljava. Prljava. Ali dobra mašinica. Ali je nova mašinica, dobra. A. Nekad radi malo kod traktora, ali seče ubije. Treba će mi ovdje više posla, ovo je stvarno zaraslo. E, znaš što sam mogao da uradim? Da bre, kako ono Mr. Bean. Koliko će si mašinica, gotove? Nije. Ona tako sama čisti. Kadar. Te da mu napravimo ono što je Mr. Bean napravio. Da. Može. Za početak. Je li imaš nekog gledala što ja sam gledam? No imam koliko hoćeš. Jebote, kad si ti prao kosu? Brate, ja ti više radim po celom da operim. Stoji se iz kadra? Ja ti više da operim kosu, ti mi ne slišam. Stoji se iz kadra? Ili više radim. Dobro! Vidi glup kurac. Hoćeš kiša, brate? Kiša? Imaš vaške da vidim? Ko? Ne može vaške tu da žive od pršine. Ja ću da žive od pršine, od paučine. Jebo, to si zarasta, kume. Ima cilindram, 20 minuta. E te čupa, ne? Ma, samo cepaj. I da me čupa, sad ima jedan. Ovo trebalo prvo makar sama. Čoč. Baš si zarasta. Nisam zarasta, nego mi prljava kosa. Ne mogu da veru. Daj to ti poveri. Vidiš šta je jaka kosa? Ono svi. Kume vam ovdje, ovdje ostaje na pola. Ima mi da pričaš, rikla vam mašinica što je. Rikla vam mašinica nije. Pa nije, ali... Boga mi. Šta, na puke je? Evo, ti imaš cement u glavu. Imam mater, imam cement, imam što hoćeš. Samo, brate, da sipaš vodu i sve ima. Sve ima. Dobro večer, dobro večer. O, dobro večer, gospodine. Ne snima lepo, mrdo se lepo. Nemoj tako, iza lepo me. Šta sam htio da kažem, evo. E, mene mora da pustiš za rad. Jel moguće da je krenula kiša zato što ga sipaš? Pa ja. Pa moguće. Ja ovdje me ošiše, bre. Ja ovdje trebala kosa. Da ostajem ovako. Da ima leglo za ptice. Pa može. Ovako? Može. Evo polako, brate, to. Bolje da je pravo malo kosa, a? Još gore bi bilo. Ja sam htio da perim kosu, nego on kaže ne, kaže tako. Rekao, ajde, dobro, tako. A da znaš da je lepo stojalo tako? A? Lepo se stojalo tako. Kako mi? Veća glava, onako, znaš. Veća kosa. Izgledam kao pitbull, a? Terijer. Znam da je izgledalo bolje, ali jeli. Hoćeš da me šiša, ja neću ono... Jes! Nije treba, daj! Čekaj, be, besime, gde ćeš jel? Idem. Ko će za sad vremena, bilo što je broš. Šta za sad vremena? Dođe, treba da imamo... Jeli, ideš da radiš učera? Ne. Dobro, oni će se voziš do Krnjača. Koga je to u trava? Koga je trava, bre?
To je bre livada. Dalje ovo. Šta je, brate, mili? Da sam kao tom kruzu. Pogledaj koliko je vetar radi. Alo, sad ću ti znam kao patik i svelji. Da sam kao tom kruzu. Šta ti je, bre? Pa čisti to je vidi. Po surdaču. Evo, ti se nisi šišao godinu dana. Koliko? Pa ne znam. Pa tako je. Ovu travu počne da počne čistu za sobom. Dobro, pa normalno. Cement. Kako? Kreć, cement. Lepak, šta je? Ne bre, kreć. Gled. Kreć. A može i gled, da, da, moguće da je gled. Samo sipe vodu, brate, i zamešaj. Nemaš problema. Ne. Baš si zaraz. Dobro bre, jebate ti ko da kopaš u pičku, ma. Pa ne da šišaš. Baš si zaraz to, baš si zaraz to. Pa ja tako volim da nosim. Sad sam i prerasta, ne zaraz to. Može pauza? Kume, ne, hvala ti. Da, ne može to. Što on dobro uzme gutel? Ja, brate, imam dvalju. Držite tu ruci. Pisnim. Može pauza, ja. Ući tu pisnu. Ne, kvim. Moje dva pisnu. Ajde, mačija nije problem. Imao sam drugaricu, ko nije sam pojel jedno hiljadu ebre. Možda ne mažeš malo glavicu, luka. Dobro. Da skinem bar nekako. Pa probaj. Na manje. Kao šta na manje? Ma ovo. Pa poslije ima popravka tu. Trava. Vidi. Zato kad budeš imao ovakvu kosu, javim se. Ne, ako hoćeš, mogu da pokupim ovu travu dole, pa da... A, uje, zasadim, šta je? A ti plaćaš prizora, brate, ti plaćaš prizora 250, ja ga plaćam 800, ti je 1500. Velika razlika, tako? Pušli sam torbu dizu. Ne, ne, a, to je zima, ne? Da se pali? Pali se. Sam još kabel malo križi. Jele, imamo od prizora cigara za ovo pušenje. Znajde i ovdje se sedi na stolici, mora da pali. Da ne ide do... Da ne ide do druge stolice. A, jebote, kamer. Šta je ovo reo? Šta je bro sinje? Šta ti je to? Ovo će čisti mašinicu. Ajmo čisti mašinicu čupanje. Evo ti, ti nisi pravo kosu mesec, da? Koliko? Koliko si rekao? Mesec. Koji mesec je li ti? Više. A ti četiri meseci. Zadaš vaški. Jedan, ti mene prve zbješ. Kako nisam je pravo, brate, jer sam ti rekao sam danas radio, brate. Znači, opet turbo, ali? Dobio vaške. A?
Jesu dobiješ važnje kad nemaš kosu im. Ne me se jebalo. Odakle ti to je? Odakle je od kad nema vaske. I da ima sad kad si pustio sordinu, nemaj. Otišu. Ne samo raha, sve, sve malo da se noći. Sve. Jedan... Čekaj me, ženiš ili? Jele kome? Ajde, batali to, jelke, šta, brate, kad vidiš da je prva u majice. Jebo, tu sve me srbi. Ili si dobio vaške? Izgleda. Ha? Otko, ne, ne nisi, ne piti. Ti ga više da nisam šešao, jelke. Uplik ću traješ, no. Nije da mi uplik. Ono da je uplik kad ali može da malo učiti. Da to ostaje tako. Ne, ne. Nisam ništa sjebali, ima nemaš subiti, ali neće da primi karticu. Da? Da. Ubit ću ovo prezirat na kada, znači i dok ću. Alo, nemoj da me zanimiraš vaške čeče. Beži prešle su kod mene, izgleda. Nemoj s tom vukom, brate, smanji to, brate. Pozvaće komunalnu policiju, alo. Ajde, ne mrdaj se više. Kome sam ja dao da... Znate, uoči mi otkine kako je krenuo, majke mi moja. Mama će ovo što ne radi centrifuga. Zamoli bi vas da se ne mešate. Daj, bre, ja ću izbaciti ovu publiku, bre, te izgleda. Dobacuju vam, bre. Šta ti je vrede, evo ja da je ovakve, evo. Brate, ajde, evo što bi ti je. Ja, tebi ništa. Ja ozujim u glavi, brate, kao da radiš na hjeltijem, evo, a ne sa mašinom. Brate. Šta, brate, brate? Tvoj, tvoj, košer. Ko je? Možeš da ne mrdaš mi? Kako? Mogu. Kako to si rekao od početka? Pa ti ko da kopaš rudnika, ne da me sviđa. Ovo je gora od rudnika. Polako bre, polako, sad otkrišiš mi ovo, alo. A jebe šuo. Alo bre. Ne zove tvoje ovo obezbeđenje. Dobit ću vaške. Evo me se uredim. Samo se šešim. Evo. Bolje, ja sam se šišao. Ja ti zezam je. To za volamo ti, na čelavo. Ne, na čelavo. Imaš makaze, brate. Još mi, moraš mi da volamo.
A isklatiš, ja me mogu pomoći. A ne, ja se to ispati. Ne, da što ima da te nakazim. Koga je kog sa kosa s tim? Probaj ti kako je došli se. Znači? Ma, majke mi zna, makaze bi lepo. Malo bi za vodu. Ja imam sve. Puna prašine kosa, ovo. Joj, brate, ubiljno je. Urede, ja mi ne urede. Ja mi baš tako, ne ideš mi kura. Hajde, ajde ti, hajde. Nemoj sad ljudi! Hajde, nemoj se loši! Beži bre! Kako mu kosa bio! Ne može mašinica da prođe! Još nisam cilj! Ima te skide još toliko, znaš? Ha? Ima još dosta ti cilj! Lavi! Pa to trojka, da to... Ha? Nije, ovo je petica! Pa to je... Petica? Ne, ne, četvorica! Uvijek! Petica? Nije! Pa ima još dosta ti cilj, dosta ti cilj! A moji da šiše! Pusti me, Verona. Emine, pusti ga, molim se, kinut će mi ovo kako je krenuo. Ajde, odmori malo, napravi pauzu. Nema pauzu. Biće sa čem? Ne, pa biće ga pravi. Više nije mogla sve da spini. Koliko ti kosa. Možeš da ne moraš, ne mogu koje kaši mi je. Daj zapali njene cigare. Znaš da bi mi rada, uzem peso. Ne prema pa. Mama. Kako je završi? Malo mi isprati. Kad ću završi? Ovo da smo ište. Samo se ne mrda. Kako se mi ne mrda? Ovo je nevarno. Emil, ako ti ne dogovoraš, skloni se slobodno. Ne, mašina ne. Neće, pa je... Ne radi ko luda, nego nešto ko mu kosta prdala. Ne. Pa to ne može bude prdala kad ne nemaš. Samba. Oko tebe i da bože slamba. Kako beš, Emin? Kad si beton. A da mu sipam vodu. Da, da. To treba na kosu. Da opere. Neka. Šara i šara i šane. Ono kazio. To. Nemoj samo prelazi mi radi. Nemoj to da radi, okej. Okay. Ovo samo.
mogu ja malo samo? Dobro. Nebo se, brato, ja. Nemo, molim te. Dvenice o kraljima. Što da ne mrdiš? Dvenice o kraljima si išli. Mora se i odavno da se ne mrdiš. U redu, Evine. Na gore se. Evine, okej. Okay. Prizera, Evine. Čiraš ti. Znači, pusti me sad da ga ne unakažu. Da. Evo, ako slabo vidim ovo. Na to se ga nakazuje, brato. Ništa mi. Tako da zajebavaš nekog dok pravi. I ono što ne zna, opet se trudi. Bolje ide u školu. Juč, naša. Juč, za prizor. Hoćeš ogledalce da donesi, čekaj. Nema već. Ne moram baš dvije. Nema već. Brate, peri kosu. Daj da ti damo gledalo da vidiš. Ma evo. I to je to dobro. Pa ima tamo. Nema veze. A? Ima sve, šlampa, sve. Pa daj ogledalo da vidiš. Tresi se. Dome. Treba prijuje što tu vaša. Skine tu majicu, tu je tresi. Pantalon, sve ostane. Ne pijem. Kako sad dođe? Pa ovdje kakav. Ja bi mu vadio i on, brate, ovo je. Kao ovo. A ti bi sve, Emina, da. A, Snima iza ovo došli. E, tako. Ovo nije lepo. Pa nije lepo i ne može. Pa i ne pipni može, vidi koliko kosa ima. A pipni mu kosu. No, ne veze, žiša ću se dobro sad. Nije ni op. Ja sam ti rekao da opremu ti nećeš. Pa. Čekaj, poći pokušaj. Ne što da Da, se odajemo. Hvala ovaj narko. Kome hvala na šišanju. Vidimo sljedeće, gotovo ovo lako može se popraviti, sad je mnogo lakše, koliko smo opteretili mašinicu, znači usijala. Evo pogledajte kose dole, pogledajte. Ja mislim kada smo svi šišali ovdje. Ništa, pozdrav, veliki si. Pozdrav. Vidimo sljedeće klipove, sve najbolje, prijatno. Prijatno.